tako da teško se i krećemo openjanju preko medene priče. Kuću su kupili pre 10 godina za nepunih 4.000 evra. Cena je bila znatno niža od tržišne za ovaj deo grada, ali čak ni niska cena, kažu Josipović, i nije bila razlog za sumnju. Međutim, prvo se javio problem sa dovođenjem vode, zašto su jedva dobili pristanak od komšija, a onda je usledilo i zatvaranje prolaza. Jednostavno nikom ne interesuje naš problem. Deca nam rade po smenama, preskaču, cepaju decu, ja čarape, kod lekara ne mogu da odem. Stari sin je bio pao ovde u one svesnice i sanitarno vozilo je došlo otuda iz susedne ulice i doktor je bio očajan, rekao da to nije video u njegovoj službi, tako nešto da ne može da se priđe sanitetsko vozilo do dvorišta. Josipovićima niko ne čita struju, ali ni vodu koju su dobili nakon 8 godina borbe. Kanalizaciju i dalje nemaju, pa su inspekcijske službe među retkim posetiocima. Ne dolazi im ni sveštenik, pa ni slavu ne slave. Društveni slabije dolaze ovako u razgovoru i pričaju i svi su u neverici kako to moguće. Ja ne znam šta ne govorim. Nasmejemo se, tako kažemo da je Srbija zemlja čuda, neko može sve, ne može sve, osnovna prava i tako. Do kuće Josipovića, čija je adresa Sarajlina 34 Jane, kada je postojao službeni prolaz kroz plac na broju 34, i to po presudi od pre 30 godina. Međutim, čim su se 2005. doselili, vlasnik parcela, inače advokat, osporio je presudu. Nije želeo pred kameru, ali nam je rekao da je to učinio jer ih nikada nije video da tuda prolaze. I oni sami priznaju da su u dvorište ulazili iz druge ulice, sve dok im i taj komšija nije zatvorio put. Konačnu odluku doneće sud. Mi se pitamo da li je moguće da u 21. veku neko ko je udaljen svega 5 minuta od centra grada živi ograđen žicom i zavisi od dobre volje svojih suseda.